Maja, pre svega želim da ti čestitam novu godinu u ime portala Srbija danas. Hvala. Kako si? Odlično, hvala i vama sve najlepše i svim vašim čitaocima, a ja redovno pratim i čitam Srbija danas, zato što moj brat iz Austrije, Marko, koga ovim putem pozdravljam, mi je rekao da je to jedan od najčitanijih portala u Evropi i da naša dijaspora najviše čita Srbiju danas. Hvala ti na tako lepim rečima. Hvala i vama. Reci mi, kako si provela ove praznike novogodišnje? Porodično, sa mojim kucama, kod kuće i uživali smo, pravili novogodišnju žurku, bili smo u novogodišnjim pižamama, rekla sam imamo žurku u dnevnoj sobi, u spavaćoj sobi, u kuhinji, u dečoj sobi i prosto, eto, samo smo menjali interijer, jer je u ova opasna vremena najbolje ipak biti kod kuće i dok malo ne prođe sve. Po čemu ćeš pamtiti prethodnu godinu? Po tom ružnom talasu korone koja mi je uzela puno bliskih prijatelja, i baš prijatelja sa kojima sam se družila i sarađivala i eto i mnogo pevača i muzičara. Tako da, eto, nažalost, ni po čemu lepom neću pamtiti prethodnu godinu. Nažalost, ne možemo da se ne osvrnemo na to da Estrada nigde nije mogla da nastupa. Koliko su ti nedostajali nastupi? Šta ti najviše nedostajalo? Naravno, uvek mi nedostaje kontakt sa publikom, ljudi, uvek mi nedostaje živa svirka. I mogla sam da biram da li ću pevati jednomesečno ili četiri puta mesečno. Prosto imala sam jedan kontinuitet i imala tim i svoju ekipu ljudi koji rade i na mom Instagramu i Facebooku. Prosto falila mi je ta komunikacija i interakcija sa publikom. Teško je ne raditi godinu dana, zato što i ono što imaš u šteku možeš da trošiš i godinu i dve i tri, ali Bogu hvala, ja imam zaista sa strane, pošto imam porodicu, imamo neki mali porodični posao i sa strane imam od čega da živim. Ali znam da muzičari i estrada jako teško podnose. Mislim da ni ove godine nećemo raditi, verovatno do leta ili možda, ne znam, nisam vidovita. I još ako bude na jesen, jako je teška situacija. Ne samo muzičarima, nego i običnim građanima. A ne mogu da se nasvrnem na to da mnogi muzičari su pronašli alternativu. Počeli su da snimaju za YouTube. Da li ti imaš neki plan ukoliko ovo potraje da promeniš neki svoj pravac u karijeri? Pa nisam razmišljala o tome. Nisam, ne znam iskreno da ti kažem, ako bih nešto i radila vezano za YouTube, opet bi bilo vezano za muziku, možda bi davala časove pevanja, možda bih napravila emisiju sa pevanjem uživo sa nekim talentima širom Srbije, ali da ne otkrivam ideje jer će mi neko uzeti ideju. Ali nisam razmišljala zato što meni je muzika hobi i ne živim od muzike i prosto nisam morala da hitno nalazim sa strane izvore prihoda. A mnogo se spekulisalo o tvom ulasku u neki od realitija. Da li bi planirala... Pa zovu me svake godine za više realitija i zaista ne mogu zbog porodičnih obaveza, a i ako bih ušla u realiti, mogla bih da uđem na dva meseca. Ne znam ni da li bih mogla na tri, zato što imam sina koji ima 14 godina, koji je 8. razred i sledeće godine ide prijemni. Znate koliko je teško online i koliko nastave gube već što online uče. Tako da nije mi baš jednostavna situacija. Nemam nikoga da mi pomogne jer je moja mama preminula i prosto sve radim sam. A kako komentarišeš dešavanje u Beloj kući? Koliko pratiš Zadrugu? Pratim, kako ne. Pa svi pratimo. Čak i onaj ko ne gleda Zadrugu prati na portalima. Svi portali pišu o Zadruzi. Pa, dopada mi se, samo što fali mi još malo intenziteta, možda su se umorili, mnogo vremena je prošlo, skoro 5 meseci, otkad su unutra, pa mi fali neki zamajac, nova, sveža krv koja će da napravi energiju i neko ludilo, eto, ali dobro vuku, ipak biti sa 50 različitih karaktera u realitiju, to je stvarno ludilo mozga. Kakvi su ti planovi za narednu godinu? Nemam planove, zato što pravi planove da ti se Bog smeje. Ko je znao pre godinu dana da će korona da nam se desi i da ćemo svi biti zaglavljeni i da će svi pasoši na svetu apsolutno značiti ništa? Ko je znao da nećemo putovati, ko je znao da ćemo provoditi najviše vremena u 4 zida i ja sam organizovala svoj život da živim u prirodi, u srcu Šumadije. To je nešto najlepše što mi se desilo, jer sam odlučila da je priroda i
jedan moj životni izbor da sam to trebala ranije da uredim, pošto nisam klaustrofobična sam, nisam neko ko voli zatvoren prostor. Hvala ti puno na izvanom vremenu. Hvala i vama i nastavite u dobroj energiji, dobrom duhu, stvarno ste najbolji. Hvala puno. Voli vas vaša Maja.